dokumenata su potrebni, uput od lekara da je dete spremno da pohađa predškolsku ustanovu, izvod matične knjige rođenih, potvrda o zaposlenju roditelja i upisnicu koju popunjavaju samoj ustanovu koju dobiju. Eto, to su što se tiče do ovih dokumenata. To je upis kada govorimo o predškolcima? Ne, to je upis za svu decu koja će se upisivati u predškolsku ustanovu, za jednako je za sve, znači nebitno da li je to predškolac ili dete jaslenog uzrasta, potrebno dokumente su za sve ista. Znamo da vaša predškolska ustanova ima jedan novi objekat, dakle važan podatak za roditelje koje interesuje, da li ima dovoljno mesta? Ja se nadam da ćemo sve roditelje moći obuhvatiti koji su zainteresovani, sad je to naravno sa tim novim objektom i rešen problem, mi nemamo listu čekanja.